Nijedan Srbin nije podigao ruku na Hitlerov pozdrav. Bez obzira kojoj vojsci je pripadao, kojoj ideologiji. Niko nije od Srba bio na istočnom frontu. Kad sam rekao Kusturici da to kaže Vladimiru Putinu, i kad mu je on to rekao, ovo je rekao, nisam znao. Mi nismo bili pod Staljegradom. Hitler nije tražio od Nedića, od Ljotića, nije tražio da šalju tamo ljude. On je znao da smo mi jedna vera, da smo mi jedno pleme, jedan jezik, jedan rod i da je to suviše velika i bizarna i nepotrebna stvar.